sam Emily Elizabeth, a ovo je Clifford, moj veliki crveni pas. Kad je sreo Emily, Clifford beše mali pas, ali nekim čudom naglo je porasto, kao kuća za tili čas. Clifford se sa očajan postideo, jer tolikog psa svet još nije video. Najveći je najbolji taj crveni pas. Clifforde! Mi ga mnogo volimo, on voli nas. Pa su seli u auto svi i odselili iz grada. Mama, tata, Clifford i Emily na ostrvu sreće žive od sada. Clifford novo društvo nađe za čas. Slađa stvar na svetu. Kako slatko štene. Kakva slatka devojčica. Suzi, Suzi je štene moje sestre i mi ćemo malo da je čuvamo. Zar nije neodoljiva? Hajde, Lea, igraj se sa njom. Mislim da si je uplašila. Suzi, dođi ovamo, slatkišu. Pitam se koliko li će Suzi da ostane. Dođi, Suzi. Hajde, hajde, dođi. Lea, prestani. Lea, ti ne možeš tu da staneš. Ajde, Lea, igraj se sa njom. Možda ovo ipak nije bila dobra ideja. Hajde, smirite se! Dolazi ovamo! Oh, hajde! Lea, sedi! Dobra, devojčica. Izvešću te napolje. Možda će se onda Suzi smiriti. Tako. A sada da uzmem to štene. Bilo zabavno. Suzi, gde si, slatkišu? Hej, čekaj malo. Zašto sam ja na polju, a Suzi unutra sa gospođom Diller? Ipak je ovo moja kuća. Wow, stvarno je mnogo slatka. Hej, Lea, u što to gledaš? Zdravo, društvo. Evo, uverite se i sami. Izgleda kao štene.
Štene? Da, to je jako slatko. Mi je čuvamo. Čuvate? Da, ali tako je slatka. Šta ako se svidi gospođi Diler više nego ja? Wow! Stvarno misliš da to može da se desi? Naravno da ne može, ona voli tebe, Lea. Ali šta ako joj se Suzi svidi više? Neće. Hajde, male, dođi. Hajde, devojčice. Zar nije neodoljiva? Baš je slatka. Hej, slađa od mene? A, ne, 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 niko nije slađi od tebe. Tako je. Ti si slađa od onog slatkog. Ti si super slatka. O, ti si najslađa štene koje sam ikada videla. Jesi? E, ako je slatko ono što želi, dobit će slatko. Lea, i ti hoćeš da se igraš? O, kako je slatka. Hoće da se igra sa tobom, Lea. Znao sam da i dalje voli Leu. Ti je Lea previše stegla kanap? Lea, znaš da je Suzi štene. Ona nije jaka kao ti. A? U redu je, dušice. Dođi sa mnom u kuću. Šta se desilo? Zar nisam neodoljiva? Možda štenad mogu da rade neke stvari koje odrasli psi ne mogu. A veliki psi mogu da rade stvari koje štenad ne mogu. Ja mogu da radim sve što i štenad. I to mnogo bolje. Samo me gledaj. Oh, pogledaj samo ono kako je slatka. Oh, nego bih je samo pomazila. Kako je slatka. Oh, kako je slatka. Kakav divan pas. Jeste slatka, ali imam pune ruke posla oko nje. Čekaj samo da vide mene kako se igram u vodi. Ne znam, Lea. Ljudi ne vole naš miris kad se pokvasimo. Da, a to mi nije jasno. Jer mirišemo super. Baš me briga kako mirišem. Sad ću da im pokažem kako se igra sa vodom. O, kako je to slatko i smešno. Jeste li čuli kako se smeju? Obožavaju me. Moram da im pokažem još. Ali Lea, prskalica se zaustavila. Onda ćemo da napravimo našu prskalicu. Došla ovde. Verovatno hoće da mi kaže da se super igram u vodi. Valjda. Sad ću da se otresem i pokvasim Suzi. To će joj oduševiti. Hajde, Lea, dođi. Lea, prestani. Šta te je spopalo danas? Znaš da ne volim kada se psi pokvase. Tako nešto bih očekivala od Suzi. Ona je beba. Ali ti si moja velika devojčica. Trebalo bi da znaš da mi je lepo. Znam da ti je žao, slatkišu. Hajde da vas osušim. Dođi, malena.
Idemo kući. Ure, konačno sam shvatila, društvo. Šta to, Lea? Mislim da gospođa Diler više voli Suzi zato što je ona beba. Zato ću i ja da budem beba. A kako ćeš to da postigneš? Ako ne možeš da ih pobediš, pridružim se. Za večerom ću napraviti takav nered, a posle večere ću da grizem cipele, a onda... Grišćeš cipele? Naravno, kao kad sam bila beba. A onda ću da vučem gospođu Diler za nogavicu. Ale, a meni to ne zvuči kao dobra ideja. A šta ako se to ne dopadne, gospođi Diler? Da, Suzi je stvarno beba i ona ne zna ništa. O, da. Zbogom, Suzi, dođi da nas posetiš opet. U redu, zbogom. Hej, Suzi ide kući. Možda će sada sve biti u redu. Vidimo se sutra. Pa, to je moja velika devojčica. Znaš, Lea, zabavno imati štene. Ali Suzi ima još puno toga da nauči. Ima sreće što ima stariju rođaku poput tebe koja može svemu da je nauči. Nadam se da će Suzi biti kao ti kad poraste. Ja mislim da si ti divna devojčica. I volim. Vreline. Jednog dana bio je najtopliji od pamtiveka. Tufnice i njegovi drugari nisu mogli da se rashlade, čak ni u bazenčiću. Svi su hteli da se igraju i zabavljaju, ali bilo je pretoplo da rade omiljene stvari. Onda se Tufnica dosetio kako da se igraju i ostanu rashlađeni. Doneo je ledene kockice i bacio ih je u bazen. Onda su započeli igru hvatanja kockica. A zatim, zamahivanjem creva, Tufnica je napravio vodeni kanap za preskakanje. Trava je bila mokra i klizava. A Tufnica je predvodio družinu u klizanju na vodi preko dvorišta. Radosni i razigrani, prijatelji su se složili da je ovaj način igre super. Sjajna priča, zar ne? Čitanje je zabavno. Nestašni zeka. Voli, ovo je Clifford. Voli je sečeć iz našeg odeljenja i svakog petka neko iz odeljenja ga nosi kući na vikend. Zar nije sladak da ga vidiš samo u školi, Clifforde? Ponekad ga pustimo iz kaveza i on skakuće po celoj učionici. Briga o Voliju je jako zahtevna. Voli
voli šargarepe. Clifforde, moram da pomogne mami u radnji. Pa bih voljela da ti ostaneš ovde i praviš društvo Voliju. Hvala, Clifforde. Čuvaj mi ga, u redu? Voli, uopšte mi neće biti teško da te pričuvam. Hej, Clifforde! Zdravo, društvo! Ajde, idemo na plažu. Da, baš sam raspoložena da lajem na talase. Zvuči zabavno. Onda idemo! Ej, čekajte, ne mogu. Moram da čuvam Volija. Ko je Voli? Ovo je Voli. To je najsmešniji pas koga sam ikada videla. Komu je tako rastegao uši? Voli nije pas. On je zec. Provešćeš dan sa zecom. Da. Emily kaže da tu ima puno posla, ali za sada on samo sedi u kavezu. Hej, možda bismo mogli da ga izvodimo odatle da se igramo sa njim. Emily kaže da voli puno da skakuće. Verovatno će biti zabavno igrati se sa njim. Pa ne znam, a šta ako on skakuće? Onda ćemo mi za njim. Izgleda da jako brzo skakuće. Ne brini, Srećko, sustićet ćemo mi njega. Pa šta čekamo onda? Hajde da se igramo sa Volijem. Clifforde, zašto ne skakuće? Možda mu se pokvario mehanizam. Stvarno brzo skakuće. Bolje da ga pratimo. Eno ga. Čekajte. Ušao je u ono deblo. Ovamo, ovamo. Ja ću da ga uhvatim. Vidiš li Volija, Srećko? Da. Možeš li da ga izvadiš? Ne. Zašto? Zaglavio sam se. Evo ga, hajde! Ej, a ja? Clifforde, to je bilo zabavno. Hoćeš da probaš, Lea? Naravno. Kasnije, Lea, moramo da pratimo Volija. Tako je. Mislim da je otišao onuda. Moći ćemo bolje da vidimo sa brda. A da se Srećko popne na moju glavu da pogleda. Nema problema. Vidiš li, Volija? Ne vidim ga. Ne, ovde nema Volija. Wow, čuvanje Volija stvarno je teže nego što sam mislio. A tu si, Voli! Čekaj! Wow! Čekaj!
sad otišao? Baš je brz. Ja sam iznuren, društvo. Gde bi mogao da bude? Nigde ga ne vidim. Moramo da razmišljamo kao zec. Sada, da sam ja zec, šta bih radila? Te, Clifforde? Da sam ja zec? U redu, još malo levo. Znam gdje je sigurno. Na nekom mestu gdje ima puno šargarepa. A? Eno ga. Da, kao što si rekao, Clifforde, negdje gdje ima puno šargarepa. On baš voli povrće. Nikada neće otići odavde. A previše je brz da ga uhvatimo i odvedemo kući. Osim toga, ja sam se umorio od jurnjave. Ako ne možemo da ga uhvatimo, možda možemo da uhvatimo šargarepu. A? A? Hajde, imam ideju. Sjajna ideja. Da, dobro razmišljaš, Clifforde. Hvala, drago mi je da je uspelo. Daću mu šargarepu kada stignemo kući. Ko bi rekao da tako sladak mali zeka mu ume da zada toliko mu? Da, mene je izmorio. Nije trebalo da ga puštamo iz kaveza. Hej, Clifforde! Jesu li tvoji drugari danas pravili voljo društvo? Zar nije presladak zeka? Hvala što si ga čuvao. Puno si mi pomogao. Mada, osjećam se loše što ga držim tu zatvorenog celo popodne. Hej, imam ideju. Mogla bih da pustim Volija da se malo igra sa vama dok ja očistim njegov kavez. Sigurna sam da će biti dobro. Koliko nevolja može da stvori jedan mali zeka? Si igramo sa loptom. Baži. Clifford i ja znamo da kada nešto preuzmemo na sebe, naši prijatelji očekuju da to ispunimo. Zato je Cliffordova velika pouka za danas: budi odgovoran. Hej, gdje je lopta? Maki je rekao da će on doneti. Ako je Maki rekao da će je doneti, sigurno će tako biti. Pogledajte, eno Makija. Hej Maki, jesi li doneo loptu? Nešto mi se ne igra loptom. Hajmo na plažu. Ali svi smo računali na tebe da doneseš loptu. Aha. O, onda bolje da je donesem. Hej, juhu! Hej, yeah! Ako si odgovoran, znači da ostali mogu da ti veruju da ćeš uraditi što si obećao. Baš je dobar osjećaj kada znaš da drugi mogu da računaju na tebe. Zato je Cliffordova pouka za danas: budi odgovoran. Budi odgovoran.